je druga epizoda, vidio sam moj intro. Dobrodošli kod Serbian Production. Krećemo. Čest, ništa posebno, mislim. Za sad ništa posebno. Uvijek popio bor. Među. Ne mogu da verujem kako sam smontan ovako kad snimam. Ne udarim lika. Ovo je crko. Dobro. To je bilo dobro. Samo da vam kažem, meni se još džiju. Neću igrati, pošto sa ovakvim snimanjem ima dosta pagova, pa neću uspjeti da igram kako treba i bukvalno neću uspjeti dati botina. Ali u sljedeće kuće da uzmemo iteme. To čest. To može. Može. Onda. Imamo ekstra. Teško ćemo sve ubiti. Tako da bilo bi mi baš žalobno. Što još? Sad mi samo boli sort i ja mogu ljude čak treba. Ja nalazim sustavno. Oj. I ljudima, malo smo se začutali. Klik. Pluta po vodi, gledaš, ne znaš šta će od sebe. Da li meni ima koga za pet? Ne. Lik nije jak, ja sam dosta jak. Mislim samo u armoru. Ali u weaponu sam presla. Mislim, jedno od najslabijih oružja. Najslabiji damage je 3, a ovo je 4. To nije ništa, nešto kao Demon 3, bar imam 4, nije. Ja sam u sosu niš kakav. Znate li kakav je to damage? Ništa. Preću njega stići. Šta?
crkne često, ja rizikujem do ovog slabića. Neki žet život. Svoju otačbinu. Pa ne bi bio sramoćen. To je stvarno prekrasno. Ja tako nikad ne bi imala. Jedno, ako da bi imala pre jake ajteve ili mene sneg, ili ću, primjer, ovako. Upis. To, u top 3 sam, ljudi. To je baš dobro. Budem naši prvi, to će biti. To, drugi smo, ljudi. Ne verujem. Neću reći svoj život zbog toga. Idemo bilo, startovanje. Malo predstavu šta smiješno. Onda idemo hleb i mirišem se. Pa ćemo u farbu. Aj se ribneš na tači. Ljudi, ovo je sjajno. Trenutno smo drugi. Odlično. Biće teško. Ne, ljudi, i drugi smo, dobro smo odigrali. I ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj.